Dobar dan. Posle ovih, ovog puta malo i ove prve utakmice u ovom ciklusu, u ovom okupljanju u oktobru, mesecu, šta da vam kažem, novo, nema nikakvih novosti, odradili smo juče taj trening koji je bio predviđen, nemamo nikakvih kadrovskih problema, svi su zdravi i orni za ovu utakmicu, šta očekujemo od nje svakako da konfirmišemo rezultat koji smo napravili i dobru igru. Svakako i koristim priliku da pozovem naše navijače da budu brojni. Mislim da su momci zaslužili, mislim da nam je to sad u ovom momentu potrebno i kad vidim ambijent na svim stadionima, kad igraju reprezentacije, juče smo gledali neke utakmice, nadam se da će takav ambijent i biti na stadionu Rajko Mitić i da će velika podrška koja nam je potrebna svakako našim navijačima i našim igračima i mislim da su to u ove dve utakmice kvalifikacije i zaslužili. Hvala, selektore. Dan, izvoli. Dobro jutro i s moje strane. Pa dobro, složio bi se sa selektorom svakako da smo ova dva dana između ove dve utakmice iskoristili na najbolji mogući način da se oporavimo, da uspemo da se pripremimo za ovu utakmicu. Po meni ova utakmica je od neverovatnog značaja, ne samo za u ovom trenutku, nego i za cele kvalifikacije. Možda u nekim prethodnim kvalifikacijama smo baš u ovom oktobru, novembru već bili daleko od borbe za plasman na svetsko ili evropsko prvenstvo, tako da ova utakmica je izuzetno bitna za nas. Mislim da je protivnik veoma ozbiljan, da je protivnik za svaki respekt, da je protivnik koji u svakom trenutku zna kako treba da igra, da igra na rezultat, da je protivnik koji je, da kažem, počeo kvalifikacije i onako kako je on želeo da ima ovu utakmicu i sigurno i za jednu i za drugu ekipu ovo može da bude presudan moment, tako da mi igramo na domaćem terenu, moramo to da iskoristimo, ali moramo u ovu utakmicu da kao i protiv Republike Irske uđemo sa velikom dozom opreza, sa velikim požrtvovanjem, sa velikim samopouzdanjem, mnogo stvari koje treba da uradimo da bi mogli da izvučemo iz ove utakmice pozitivan rezultat. Mislim da ako zabeležimo pobedu, to je jedan veliki korak u daljem i u nastavku kvalifikacije, ali treba biti oprezan, ne treba srljati, tako da očekuje nas jako teška utakmica, po meni možda i teža utakmica od prve koju smo igrali na domaćem terenu. Hvala. Prvo, nadam se da vreme nije bilo loše, nadamo se da će biti dobar teren i nemam tu nikakvih problema što se tiče umora i oni